dobri ljudi, dobar vam dan. Kako ste mi, jel ste dobro? Prvo pitanje za vas, da li sam vam i koliko sam vam nedostajala? Prvo ja, a onda i... Ja. Mi se trenutno nalazimo u kolima, idemo u jedan lagani tur od 3 dana, međutim to je manje važno, o tome ću vam pričati iz dana u dan. Ono što hoću da vam kažem je da jesu mi vlogovi malo nedostajali i pošto je ovo moj prvi video nakon albuma koji je izašao, želim da vam se svima zahvalim što u ovoj količini ove pesme slušate i što ih volite. Trudili smo se, verovali smo u njih i hvala vam što osjećate ljubav koju smo vam spremali. Tako da, trenutno smo završili snimanje Zvezdi Granda, tu je Nataša, moja šminkjerka, i idemo lagano u Europsku uniju, gde? U Zagreb! Dobrodošli u novi video. Ajmo! Evo, nakon skoro 4 sata vožnje, stigli smo, ja sam vozila nekih 2 sata, sada vozi Miloš i idemo šta da jedemo jer ću da se onesvestim od gladi. Došli smo u onaj moj omiljeni restoran, znate kako se zove, Teka. Nadam se da ste to naučili od prošlog puta. Savršenstvo. Idem lagano da večeram u miru i onda idemo u hotel. Da probamo sushi. Sushi? Stigla sam u hotel, upravo sada. Poštovana gospođo Šerifović, iznimno nam je zadovoljstvo ponovno vas ugostiti u našem hotelu. Ukoliko vam nešto zatreba, ne ustručavajte se, kontirajte. Želimo ugodan boravak. Obzirom da se očigledno sećate, mnogo vam hvala za ove čokoladne. Ovo mi je prošli put spasilo život. Marija ide da se kupa, večerala sam, bilo je fantastično. Hitno moram da legnem da spavam jer me sutra čeka jedan dug, dug, predug dan. Laku noć! Došla sam u sobu. Nešto da donesu? Hajde da vidimo šta je. Ali ja sam sada jela sushi! Ali this is so, so sweet of you. Hvala vam puno. Znači, ja ne znam, ja ne mogu ovo sada jedem. Pritom, koliko je ovo sati? 22:37. Ali izgleda predivno. I vidi se da gledate moje vlogove. Barem one koje sam snimala početkom godine. Vidi se da vam je važno da moja duša ne bude gladna. Ali ja sam poslala sad Milošu poruku. Pošto sam ja stvarno sita da on dođe da pojede ovaj sushi. Jer je realno... greota. I da mu dam malo i ovih slatkiša. Ovo čokoladne, ove kuglice su... Ćao! Pa ti možeš da imaš 650 kila, jer ako ništa drugo ti nisi pevačica. Ajde uđi. Ali ti pojedeš jedan? Ne mogu! A šta je slatko? Evo ti, pakujem ti sad slatko. Dosta bre, žena. Pošto, vidi koliko ima. Izvolite, Miloše, desert. Hoćeš šta piće? Da, obavezno. Evo ti u džep pusti. Duže će trajati. Pusti. Ovo u šta piće. Čekaj, ti otvoram. Zvonko se pareo. Ajde. Laku noć, lepo sanje. Oći sigurno. O, dobro jutro, dobro jutro. Trenutno je 9:18. Ja sam se probudila u možda 7:30. Moja aura, kako god aplikacija kaže, readiness 76%, sleep 76% ili ti good, sinoć sam zaspala u 00:30 i probudila sam se u 07:52, ne znam da li vi to možete da vidite. A o čemu se ovdje radi, verovatno ćete me sada pitati. U posljednje vreme nosim, mislim ne u posljednje vreme, nego ima od početka godine, black aura ring. Aura ring? aura ring. Mislim da je ovo, da su Finci napravili ovaj brand, ako se ne varam.
i dosta toga možete da saznate o svom telu, organizmu i tako dalje i tako dalje. Tako googlite malo, šta znam. Miloš da se zove, čaj da se poruči, kafa da se poruči, Nes Vanila. I ajmo lagano u ovaj dan, dan dva iz Zagreba može da počne. E, stigli su mi vitamini. Koliko limuna. 9.41, mi krećemo iz hotela u 11.45. Jedna jako zanimljivo slikanje, vidjet ćete i šta i gde i kada i s kim. Ovo se kao furam da jedem zdravo, barem danas. Stoga ću pojesti samo omlet od dva jaja. Bez ičega. Malo su se već ohladilo, ali su ukusna. Malo soli samo i to je to. Inače, Ana Petrović ne preporučuje da se jaja peku na ulju. Nego ni na čemu valjda. A to onda ni na šta i ne liči. Tako da, ja kada sam kod kuće, kanem malo maslinovog ulja. I onda ta jaja bude okej. Okay. Tako da, idem u miru da doručkujem jaja. Kolega Cvek. Kako ste, kolega Cvek? Pa kako ću biti? Najbolje sam. A? E, pošto je ovo sada moj prvi vlog nakon što sam postala pevačica, mislim, umeđu vremenu. Za ozbiljno. Da. Ajde da im kažemo nešto što jel te, u ovim intervjuima nismo govorili, ali nemoj da sada slažeš. Jesi li se ti nadao uspehu ove pesme ovako u ovoj količini i ovoj meri? Ne. Zašto? Pa nešto. U šta si sumnjao? U sebe, šta si sumnjao? Mene ili nas? U tvoj izbor. Dobro, znači sumnjao si. Šalim se, ba nema šanse. E, ja hoću da ovako... Moralo je razbiti. Hvala vam što slušate Pola sunca, mislim, ja šta vam kažem, ja sam trenutno u Zagrebu, to znate. Ovo je Zagreb. I Matija i ja... Matija i ja slikamo naslovnu stranu za magazin Gloriju. Gloriju. Ajde, Matija. Hvala, Matija, niče glavu. Samo dajte, zedajte se, gledajte se, što gledajte. Svarno je Gloria. Pojma koliko smo mi u stvari dosadni. Ono... Ne, ja se snimu sam. Ti pola sunca sakrio, a pola nas ja, ko vosak ljubav gorela. Znači, kao što ste videli, Gloriju smo završili. Završili smo novu i sada smo došli gdje, razume se, opet u teku da ručamo svi zajedno. A onda, vidjet ćete šta ide onda. Na Miloši, ti si najbolji. Miloš mi je najbolji. E, sada smo stigli na stanicu sljedeću. Nalazimo na radiju Ekstra FM. Marija će sad u studiju samo da snimiti. Ovo je jedan mali gift njima od mene. A si upakovala ovo, pokidala si. Tako mi je pao pritisak posle ove hrane. Tako mi se spava. Sad bi spavala sve oko balica da mi curi. E, ljudi, nisam vam nešto puno snimala zato što smo bili u programu. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da smo danas, kada je, rekla bih, 18. oktobar, otvorili prvi koncert u nizu, a to je 8. mart ili ti 8.3. Arena Zagreb i to je početak prve velike prave regionalne turneje. Dolazi Ljubav, Zagreb, hvala vam, evo sada je 7 sati. Već je prodato, ne znam, prvi 1000 karata, tako da hvala vam puno, I love you. Sada sedamo u kola i idemo, vidjet ćete gdje dalje. E pa ljudi, trenutno je 18. oktobar, 23.11. i ja sam stigla u Zencu. Sada kupanje hitno mora da se spava, hitno. Ono što me ne raduje je što sam gladna, jer sam doručkovala samo ona jaja, iako nisam pojela sva, jutro su 10, i onda sam pojela onih 6 sušija u 2:30 i ništa više. Uga je golema. Laku noć! O ljudi, dobro jutro. Kako ste se, dobro? Ja sam spavala, i ovdje u hotelu je toliko bila vrućina. Meni su otekle oči, ovo je neverovatno nešto. Idem da stavim samo hitno nešto na oči, moment. To je to. Sada imam 20 minuta da ovo malo držim, mislim ne ovo, nego da malo odležim, da se razbudim. I onda tuširanje i teramo dalje.
Biće vam jasno jako brzo gdje je. Šta si jeo ti? Isto, omlet. Omlet? Da. Vidi u štipci. Uzmi dok su vrući. Hoću, ajde, baj. Ali obavezno Pavlaka. Pavlaka? Pa imaš to, ima. Dobro, ima, ajde. Evo. Ja sam samo želela da pojedem dva jaja. I ja ću dva jaja i pojesti. Odmah da se razumemo. I to ću da ih probam. Sada, odmah na licu mesta pred vama. Vidimo da li su jaja dobra. Lepo. Idem da jedem. Zašto smo u Zenici? Pa u Zenici smo zato što ja za svega par minuta treba da se pojavim na pres konferenciji i da objavim da 31.12. novu godinu 2024. dočekujemo gdje? U Zenici! E, sad smo blizu arene, jer su u areni održava ovaj pres. Međutim, niko osim gradonačelnika, načelnika, kako se to već ovdje kaže, ne zna da dolazim ja. Znaju da je najavljeno da će doći ta osoba, neka regionalna zvezda, koja nastupa za novu godinu tu, ali oni ne znaju, tako da, evo, sad ćemo imamo kako će to da prođe. Jedno od najvećih regionalnih zvijezda, Mariji Šerifović. Ja sam ispoštovao volju građana i svoju ličnu volju, jer većina građana na ono što sam ja tražio je bilo to da ovu novu godinu bude mogu skupa sa Marijom Šerifović. Dobro jutro, meni je jutro, ovaj, vama koji ste se probudili, koji ste normalan svet koji ustaje u 7, dobar vam dan. Pa ja ne pripremam svoje govore, ali moram da vam ispričam u startu jednu anegdotu. Negde u julu mesecu, bila sam negde u Grčkoj, ja sam imala svega 5 dana za odmor ove godine. I sad ja na plaži zvoni telefon, zvoni, ne prestaje da zvoni. A ja neću da se javim jer sam na odmoru, dakle ne želim da se javim. Vrag mi nije dao mira ili ko već, nije važno. Ja se javim plus 387, što 387, ne znam ni ko je, ne javljam se, nema šanse. Ko nastavlja telefon da zvoni, ajde, molim, ko je, šta je, šta, o čemu se radi, čija kuća gori. O, Marija, dobro dan, ja sam dobro, ti moram, moja tijela nova godina tamo, mamo, ja, pa dobro, hajde polako, samo da vidim, na odmoru sam, nisam tu, imate mog saradnika. Tako da moram da priznam da je gospodin, vi kažete načelnik, mi kažemo gradonačelnik ili gradonačelnik, u redu, gradonačelniče, bili ste jako simpatični u tom razgovoru, moram da priznam, zaista jako simpatični. Ja sam odmah reagovala i svojim saradnicima prenela vaš broj telefona i poziv i moram da priznam da smo jako brzo i došli do dogovora, ali ono što vi ne znate je da je cijela regija itekako ljubomorna na vas i na grad i na činjenicu da sam baš ove godine u Zenici i da će Zenica biti prvi koncert koji ću održati nakon izlaska novog albuma. Ja se samo nadam i molim vas ovako javno, znači javno na vas apelujem, da učinite sve što je moguće da mi ne bude hladno. Si umoran, Miki? Yes. Majke ti. Majke. Pa šta bi da mora da pevaš večeras? Odmorio bi sad, pa bi peo. Znači, stigli smo u Sarajevo, ja kada sam u Sarajevu uvijek spavam u hotelu koji se zove Swiss Hotel. Ovo mi je strava. To je to i ovo volim.
I taj pogled volim i ovo volim. I zapravo je ovaj hotel onako baš po mojoj meri. Ups, kao što ste vidjeli, ja sam malo pre sat vremena bila u Zenici, jer u Zenici nastupam za novu godinu, tako da Zenica će realno imati najbolji doček u regionu od svih trgova i svih tih koncerata. Dobila sam kolač. Oni će svi do sada idu da se šetaju, ja neću da se meni spava. Ja ću da se istuširam i da legnem i da odmaram do 18.00. Onda od 18.00 imam review intervjua sa bosansko-hercegovačkim medijima. Tako da, Šek se odjavljuje i ide da spava. Oho, dobri narode, oba vaša izabrana pevačica i vlogerka je dremnula čitavih sat vremena. Razume se, ponovo se spremila, ponovo se našminkala. I sada idemo da dajemo 1004 izjave i za 7 miliona televizije i 44 ratija. Dragi ljudi, znači 78 intervjua sam dala. Ja šta sam ovo dobila? Draga Marija, dobro nam došli. Divno je imati privilegiju da vas ugostimo. Nadam se da ćete uživati u boravku u našem hotelu Swiss Hotel Team. Hvala vam. Kada smo kod hrane, ja sada idem da jedem ćevape. Bye! I kuku meni. Kako ćeš 10 da pojedeš? Između 6 i 7. Prijatno. Hvala vam. Hvala vam. Natašu, šta ću? Evo. Ja mogu da platim? Aj probaj. Ko kad sam bila dete, čoveč. Da. Pojeli smo ćevape. Sad sam ja kupila ovaj moj sok od borovnice. Uzela sam sebi jednu baklavu. Idemo u hotel. Ajde da probamo baklava. Kuda je ovo sarmica od zelja? Kako zovemo vaš mupili na ti sam? Boza. Ovo kuda je sarmica od zelja? Nije to to. Probaj ovo. Nije to to. Probaj ovo. Ova nije to. Probaj ovo. Ta je dobra sa sladoledom. Nije dobro. Ne, nešto nije okej. Ajde da imamo ovu. Meni ova dobro. Volim te. Probamo zelenu. Ma zelena, to je tako. Ma taj neki šmet. Zelena je bolje, upravo. Jedna pojaka, ali dobra. Dobro, evo, našli smo deset za večeras. Ove male zelene su ukusnije, više bacaju na pistaće. Evo nešto, palio negdje ukus. E pa narode, vreme je da se ovaj dan završi. Bilo je prelepo u Sarajevu, toliko mi je prijalo što sam se već... A nije ovaj na Bašaši bila nikakva velika gužva i prijalo mi je da se prošetam. I onaj sok od... Ono nar, borovnica, mi da je borovnica, šta je ono već? Toliko mi je to prijalo da sam mogla da šetam. Dva sata ja bi šetala, bilo mi je prelepo. Tako da, se ovaj drugi dan mog boravka u Sarajevu može završiti. Sutra je dan broj 3 ove turneje, a ja sada idem da spavam. Dobro jutro. Opet me je nešto zaptilo. Kažu da je to ovdje neki suvi vetar. Sada trenutno čekam Natašu da dođe da se našminkamo i da idemo dalje. Majko Sveta, šta je ovo? Vaš sto je odmah... Kakav sto, jeste li normalni? Dobar dan. Dobar dan! Znači, ja sam upravo stigla na BH televiziju i doživjela jedan šokić lagani, pošto su oni napravili neki specijal. Ja samo čekam da vidim da treba neko da se venča. Vjerujem da sam posljednja osoba na svijetu za koju bi očekivala da će snimiti ovaj video, jer znam da znaš koliko mrzim da se snimam, ali evo, napravio sam iznimku.
Htio bih ti se zahvaliti za iskustvo posebno koje smo imali tokom snimanja, za sve te uspomene koje sigurno neću zaboraviti, dodatno i na prilici da budem dio te ekipe. Pored svega bih htio da kažem da sam očekivao da si posebna, ali si puno posebnija od onog što sam ja pretpostavio. I nekako nemam šta više da dodam, osim da Škorpio razumijem, mislim da je osjećaj kao da se vratio neko koji prije bio u mom životu. Maj bih htio da poručim, Majo, dosta je pitanja, puštaj Mariju, idemo u nove pobjede. E, završili smo na BH. Završili smo na BH, ja sam došla da odradim još jedno slikanje. I čovjek koji umeđu vremenu onako rešio da se slika i da se pojavljuje, Marko Peker. E pa narode, ja sam sa ovog putešestvija konačno stigla kući, hitno idem da se spremim za spavanje. I evo, kao što ste mogli i da vidite i da čujete, turneja počinje 8. marta iz Arene Zagreb. Jedva vas čekam, pre toga se vidimo 31.12. u Zenici, tako da volim vas sve, bye, laku noću.